Prvi automobil proizveden je i stavljen na tržište ranih 1900-ih, dok su dečija sedišta počela da se proizvode 30 godina kasnije. Njihova svrha tada nije bila bezbednost dece, već da se ponašaju kao pomoćna sedišta, a kako bi se dete podiglo na visinu da bi ih roditelj vozač lakše mogao videti. Tek 1962. godine samostalno su razvijena dva dizajna sa ciljem zaštite deteta. O značaju korišćenja dečijih sedišta razgovaram sa pukovnikom Zlatkom Belencanom iz Uprave saobraćajne policije. Dobrodošli, hvala vam što govorite. Hvala vam. Odličnu ste uvertiru uradili. Ja bih samo dodao da je krajem 19. veka počelo da se koristi recimo pojasi, zato što je uočeno da vozači ili putnici mogu da padnu sa tih vozila krajem 19. veka. Vi ste rekli već da je pojas počeo i dečija sedišta. Kada govorimo o potrebi dečijih sedišta, pre svega treba reći da je to obaveza u zakonu, ali govorimo pre svega o bezbednosti dece. Sada je turistička sezona, roditelji se spremaju na put, uzimaju torbe, torbe su im prioritet. Ne, prioritet treba da bude bezbedno i propisno učestvovanje u saobraćaju, deca u dečije sedište, kaiščići da idu preko tela deteta. Sedište obavezno dečije da bude pričvršćeno za vozilo onako kako je to predvideo proizvođač. Ima onih roditelja koji stave dečije sedište i ne pričvrste ga. To ništa ne znači. Jer je onda... Ali nema funkciju faktički. Tako je. Jer ovdje hoćemo da pre svega sprečimo nekontrolisano kretanje tela prilikom sudara. Treba reći da prilikom čeonih sudara najčešće ona lica koja nisu vezana sigurnosnim pojasima na zadnjem sedištu preleću. Praktično ta tela ubijaju na prednjem sedištu vozača ili putnika na prednjem sedištu koji mogu biti vezani sigurnosnim pojasom i to telo ispada iz vozila. Ako se ne varam, u toku je nacionalna kampanja, je li tako, korištenje dečijih sedišta? Pre svega, nacionalna kampanja je odobrena od najvišeg tela u Republici Srbiji koja se bavi bezbednošću saobraćaja. To je međuresorno telo u kome učestvuju gotovo sva ministarstva. Zauzet je stav da će se od 1. septembra krenuti sa propagandnim aktivnostima širih razmera, znači snimanjem spotova, a sada krećemo da zbog turističke sezone promovišemo pre svega sigurnosni pojas, dečije sedište i brzinu. Zato što se uočilo da upravo ovi faktori doprinose da dođe do težih posljedica u saobraćajnim nezgodama. Kada govorimo o putovanju, treba imati na umu da budžet vremena koje se opredeli treba da bude veći za 20%, upravo zbog graničnih prelaza, zbog određenih radova na putu. Zbog toga treba biti spreman za neki odstupanje od vremenskog planiranja. E sad, kada govorimo o putovanju, treba planirati da vozilo bude ispravno, zatim korišćenje sigurnosnog pojasa svi u vozilu, zatim da se gabariti postave tako, odnosno koferi, da se postave tako da ne ugrožavaju ni vozača ni putnika i da ne ometaju vidljivost. To je ono što vidimo, recimo, da ljudi napune vozilo i onda ne mogu da vide. Zatim, odmaranje, čim prvi umor, odmor. I ono što je isto bitno, u narednom periodu ćemo kontrolisati turističke autobuse. To je akcenat dat zajedno sa asocijacijom turističkih agencija. Krenuli smo da tražimo da se autobusi pregledaju pre nego što krenu na put, da bi se propisno i bezbedno mogli prevoziti putnici koji su opredelili da letuju na nekoj od destinacija i vršit će se kontrola u narednom periodu, tako da i ovog puta na sve subjekte koji učestvuju u prevozu apelujemo da pre nego što se odluče da pošalju autobus i vozača, utvrde da li ispunjava uslove. To znači, vozač mora biti zaposlen, ugovor o radu, mora imati individualnu karticu za digitalni tahograf, mora imati odgovarajuću kategoriju, psihofizički sposoban, to znači da je imao odmor, da nije pod dejstvom alkohola, psihoaktivnih supstanci, i za vozilo mora imati šestomesečni tehnički pregled, mora imati licencu za prevoz tih javni prevoz, van linijski prevoz i da vozilo mora biti tehnički ispravno, da mora imati odgovarajuću opremu. U zakonu je to propisano, odnosno tačnije u pravilniku o podeli motornih i priključnih vozila. Ko možemo samo na kratko da se vratimo na ovu temu o kojoj ste govorili kada su sigurnosni pojasevi u pitanju. Kako da promenimo svest naših ljudi koji često kažu, sve što ja pozadi, da ne moram se vezujem. To je nešto što je ostalo od mnogo ranije, ali kako to promeniti sada? Obavezni su sigurnosni pojasevi pozadi. Ja bih rekao stav. Svesni su oni da moraju. Međutim, stav je negativan. Kažu, ne, to ne utiče na mene. Ne. Objavljen je divan rad, a ja ću iskoristiti taj termin, kaže, ubice sa zadnjeg sedišta.
upravo tako koriste u toj stručnoj terminologiji i oni koji nisu vezani ili ne koriste sigurnosni pojas na zadnjem sedištu su potencijalne ubice za ove koji se napred. Naročito oni roditelji koji nisu baš, da kažemo, došli do tog nivoa da su zaista ozbiljno shvatili, oni se napred vežu, koriste sigurnosni pojas, a između dva sedišta viri glavica koja nije u dečijem sedištu ili ne koristi se sigurnosni pojas. Pomenuo bi, lica do 1,35 m moraju imati posebna sedišta ili podmetače. Oni koji su višlji, oni ne moraju. I deca do 12 godina nije dozvoljeno, s tim da je odstupanje u delu, da kažemo, dece do 3 godine, koje mogu biti napred, s tim da mora biti isključen airbag. Počela je sezona godišnjih odmora, svedoci smo dosta stranih tablica na našim putevima i evo sad, dobro, obilaznica oko Beograda koja je nedavno puštena u saobraćaj doprineće mnogo da saobraćaj u samom gradu, u autoputu kroz Beograd i uopšte na Gazeli bude rasterećen. Imate li podatke o broju saobraćajnih nesreća od početka ove letnje sezone i kako u ostalom sprečiti i kako uraditi nešto da sprečimo i to divljanje kako stranih, tako i naših vozača, to je leti posebno izraženo. Prošla sezona je prošla sa 13 miliona ljudi koji su prošli u tranzitu. Zatim treba reći da je Ministarstvo unutrašnjih poslova od 1. juna krenulo akciju turističke sezone. To znači pojačano prisustvo saobraćajne policije, opšte nadležnosti i određenih pripadnika žandarmerije. Pokrivaju se odmarališta, benzinske pumpe. Naš cilj, Ministarstvo unutrašnjih poslova, jeste da bezbedno učestvuju u saobraćaju, ali da se zaštite i njihova imovina prilikom njihovih odmora. Ako vam kažem da je od 19. 20. i do sada su te akcije sprovođene, da nije bilo narušavanja javnog reda i mira, nije bilo napada na te ljude koji odmaraju, njihova imovina je zaštićena. Zatim, što se tiče opšte bezbednosti saobraćaja, istaći ću da je ona mnogo bolja nego što je bila recimo 2019. Ako uzmemo isti period, 26 lica je manje poginulo nego što je to bilo recimo 2019. godine. Kada govorimo o broju saobraćajnih nezgoda, 850 saobraćajnih nezgoda je manje ako uzmemo uporedni period i ono što ne treba isto zanemariti jeste 1300 lica je manje povređeno u saobraćajnim nezgodama. To znači da je stanje bezbednosti saobraćaja povoljnije nego recimo za proteklih 5 godina. Sve ove aktivnosti preventivne i represivne, ali pre svega preventivne, mi želimo da utičemo na stav, da prevedemo učesnike u saobraćaju na pozitivnu stranu bezbednosti saobraćaja. Nama nije samo da kaznimo. Jer znate, nekoga kažnjavate 10 puta i on i dalje kaže pa šta? Ne, mi hoćemo da ima se pozitivan stav. Kada se uđe u vozilo, da se stavi sigurnosni pojas, koristi, jer pojas ništa ne košta. To je bukvalno 30 sekundi sve. Smeštaj dece također. Znači, odlučili smo se za put. Idemo, pripremu. Prvo dečije sedište da se pričvrsti, da se vidi da li su kaiščići, jer možda nisu dovoljno pričvršćeni, upravo zbog tog nekontrolisanog kretanja tela prilikom, recimo, sudara ili neke udarac u neku prepreku. Ali opet za kofere, torbe, šta ostane mesta, to uopšte gabariti nije prioritet. Gabariti su nebitni u odnosu na bezbednost. Bezbedno otići i vratiti se, to je najveći uspeh. Apsolutno. Oni koji planiraju put, nadam se da su nas čuli. Hvala vam mnogo na izvanrednom vremenu i što ste govorili za Tanjuka. Hvala.